Još večeras spremim se da izađem u grad. Ma bit će ludo. Mislim se u svojoj glavi. Da li sam sve ponela? Gledam. Propuštam poziv. Kako je to pobogu moguće? Pa imam zvono, ali obično me uvek obavesti o svakom pozivu. Jer sam posebno aktivna na tim svim društvenim mrežama. Hajdemo, Twitter, Snapchat, Insta, Facebook je nekako truba, ali dalje je aktivan, jel? I dalje pored moje slike stoji ona zelena lampica, da, aktualan je još uvek. Kako k vragu nisam čula ovo zvono. I to još od... Verovatno sam blokirala nepoznate brojeve. Kada sam ušla da proverim, ne, nisam blokirala. Telefon je zazvonio opet. Pisalo je samo Marija. Javila sam se, a sa druge strane se javila malo starija žena. Halo? Hej, ćao, Ko ste vi? Ja sam Marija, ja sam, znate, zvala svog muža i verovatno sam pogrešila broj, ja. U redu je, Marija, u redu je. Pa dešava se. Ništa, verovatno vaš muž i ja imamo sličan broj telefona, tako da pokušajte ga nazvati opet. Prijatna noć. Prekinula sam vezu. Ali zatim je telefon zazvonio opet. Opet je pisalo Marija. Pobogu, kako ja imam uopšte i upisano nju. Ali ajde. Javila sam se. Halo? Da, halo. Opet ste dobili mene, nisam vaš muž. Definitivno. Znate, ja se stvarno izvinjavam, ali malo je teško kad si sam i kad deca, unuci
svi oni odu na svoju stranu, a ti ostaneš sam i govorila je to kao da je znala da nije pogrešila, da je baš ciljano zvala mene. Uhvatila me je na emocije i saslušala sam je. Koliko toliko. A kada je došlo vreme da krenem, baš sam joj se izvinila i saglasila da pokupim ključeve, a zatim krenula. Definitivno sam morala da je blokiram, što sam i uradila. Sve je bilo mirno naredne 3 sedmice, ali zatim opet mi je na ekranu pisala Marija. Kog vraga, odakle njoj moj broj telefona? I kako je uspjela da zaobiđe blokadu, ne razumem. Halo, Marija, slušajte, ne znam šta da... Slušajte vi. Znam i razumem sve. Ali... Moj muž, moj brat... Oni su svi mrtvi. Nemam nikog. Potpuno sam sama i... Da, razumem, ali... Nisam mogla biti čudovište, zar ne? Saslušala sam tu njenu tužnu priču. Dok sam je slušala, stajala sam ispred ogledala. U prvi mah dodirnula sam svoje lice. Zašto sam to uradila, pobogu? Nisam imala 2 blage, ali sam uradila to. Zatim sam počela da dodirujem svoju kosu. Šta, koji? A zatim sam Mariju čula u svojoj glavi. Da, hvala ti što me nisi odbila. I onda kad si mogla da me odbiješ, nisi me odbila i... Jednostavno ti hvala. Dok sam pokušavala da sklonim ovaj telefon od sebe, nije mi uspjevalo. Jednostavno, ona je bila tu i kada bih pokušala, ona bi prosto bila tu i
ka vragu. Jedino što mi je ostalo jeste da lupam glavom. Pokušala sam prvi put. I na trenutak počela sam da vladam situaciju. Počela je da zauzima moje tijelo, morate da shvatite. A ona je besno uzvikivala. He, stani, stani, šta radiš to? Šta radiš to s mojim telom? Ti podla kučko. Šta radiš? A ja sam udarala još jednom. Pa još jednom. Pa još jednom. Do te mere dok ona nije počela da cvili. Ti ne znaš kako je to kad si u mraku. Ne znaš kako je kad sedneš sa mužem u automobil, a zatim te neka pijana budala ubije na licu mesta. Još nisam prešla. Sve što želim je da opet vidim sve, da se družim i sve sam to mogla sa tvojim lepim tijelom, ali ti podla kučko, ti sebična kučko, ne, prestani to da radiš, ne. Nastavila sam, trudeći se da ne napravim neku veću štetu sebi. I uspela sam. Telefon mi je ispao iz ruku. Pala sam tik pored njega, ali on se razbio. Na svu sreću. Valjda si baterija ispraznila i Marija nije uspela u svojoj nameri. Zato molim vas, ukoliko vidite da vas zove Marija, a vi nemate pritom njen broj telefona, nikako se ne javljajte. U najboljem slučaju razbijte telefon.